Jedna od najboljih pirotskih sportistkinja, jedna profesorka Mirna Stavel, sada Mirna Mitić, je daleko od Pirota. Živiš, Mirna, gde beše? Katar. U Kataru. Iskoristila si, leto provodiš ovde, naravno gde bi nego na Rolerijadu, to je prvo, ti si tu, ali su tu i tvoja dečica. Da, evo, tu je mlađa Una, ona je učestvovala u prvoj takmičarskoj grupi i prvo pitanje je bilo, mama, je li bitno da pobedim? Rekla sam, naravno, nije bitno da se učestvuje. Jako mi je drago kad vidimo veliki broj dece i nadam se da će ih na sledećoj Rolerijadi biti u većem broju. I svakako da je ovo jedna fantastična inicijativa, jer stvarno deca moraju preko leta imati i sportske aktivnosti i kulturološke aktivnosti, tako da je pravi plus i svaka čast za ovu organizaciju. Predivna je atmosfera, ima mnogo naroda sa strane roditelja, bake, deke, mame, tate, svi su tu, tu su deca, ima i suza, ima i naravno radosti. Pa naravno, to je sastavni deo sporta, da bude i smeha i suza. Roleri su jedna izuzetna, da kažem, oprema koja može da služi u pripremi svakog sportiste, a svakako deca to trebaju da shvate kao jedan predivan vid igre i rekreacije, a svaki pad naravno boli, ali dobro, svi su bili hrabri, ustali, nastavili dalje. Suze su verovatno i radosnici, neke tužne, ali sve se zaboravi. Eto, vidite da ste svi, da su svi oni u grupi, da se raduju, da pozdravljaju jedni drugi, super je sve. Važno su tu i da se druže. Naravno, to je najbitnije. Mirna, hvala ti i dobrodošla kući. Hvala i vama. Hvala.